Velika je čast biti među đacima generacije koji su se izdvojili od ostalih učenika tokom dosadašnjeg školovanja. U prethodnom periodu lokalna samouprava je mnogo sredstava uložila u obrazovnu infrastrukturu, kako u seoskim sredinama, tako i u gradu. Nastavit ćemo sa tim i u buduće, kaže gradonačelnik. Pred vama je dalje školovanje. To znači i nove izazove, nove poteškoće, nove prepreke, ali ja sam siguran da time što ste vi uporni, istrajni i pre svega posvećeni ka sticanju znanja, da ćete vaše snove ostvariti i dostići željeni cilj. Na ponos vas samih, vaših roditelja, ali i građana Vranja. Želim da se zahvalim i roditeljima, jer bez njihove podrške ovaj uspeh ne bi bio moguć. Želim da se zahvalim takođe i nastavnom kadru, pre svega zato što su nesebično prenosili svoje znanje i prenosili svo ono svoje radno iskustvo ka deci da oni stiču to znanje. Želim puno uspeha đacima generacije u daljem radu, u daljem školovanju, jer ono što je najbitnije, to je zaista obrazovanje. Ja sam ubeđen da ćete i dalje biti najbolji i da ćete nizati samo uspehe. I ono što najviše želim na kraju, to je da ipak se vratite u Vranje i date pun doprinos razvoju i rastu grada. Na uspehu je đacima generacije čestitala i Zorica Jović, zamenica gradonačelnika, koja je u svom govoru podsjetila na značaj obrazovanja. Moja poruka za vas, draga deco, je radite, gradite i stvarajte najveće bogatstvo. A najveće bogatstvo je znanje. To je jedino bogatstvo koje vam niko, ali apsolutno niko ne može ni oduziti, niti otkupiti. Znači, znanje je ono sa čim jedino vi raspolažete. Gradonačelnik je potom uručio učenicima bicikle i paket knjiga, srednjevekovna trilogija i posebna izdanja. U ime nagrađenih učenika zahvalila se Vedrana Gačić, đak generacije Vranjske gimnazije. Lokalna samouprava zaista podržava obrazovanje uvek i pruža nesebičnu pomoć u realizaciji svih tih takmičenja koje su nas i dovela do ovog nezaboravnog okupljanja danas. Nakon uručivanja nagrada, utiske su sa nama podelili neki od nagrađenih učenika. Veoma mi znači ova nagrada i nadam se da će ovo da mi bude podstrek da u budućnosti nastavim ovako. Očekivao sam, koliko sam se trudio, nadao sam se da ću da budem đak generacije. Baš mi puno znači što je ovo veliki podsticaj za nas đake generacija i za naredne generacije, naravno. Zaista mi je drago da sam baš ja izabrana iz cele moje generacije da budem i da jednostavno ovog dana predstavljam svoju školu, a i do sada na takmičenjima gdje sam predstavljala svoju školu u najboljim, nadam se, najboljem svetlu. I baš mi je drago zbog toga. Jedna posebna čast i privilegija i potrebno je uložiti dosta truda i napora da bi se došlo do toga. Naravno, svi uspesi koje sam postigla tokom školovanja su nagrađeni jednostavno ovom titulom i zaista sam ponosna na sebe. To je neko prevazilaženje sopstvenih granica, sav trud, rad, žrtvovanje, sve se na kraju isplatilo i jako mi je drago zbog toga. Gradonačelnik Milenković je na svečanosti rekao da će lokalna samouprava i u buduće nastavljati da radi na poboljšanju uslova u školama kako bi đaci nesmetano mogli da se obrazuju i napreduju.